Poštovani gledalci, u serijalu emisije Trstaničani u zemlji i svetu razgovarat ćemo sa našim poznatim košarkašem koji je u poslednjih 20 godina ostvario zaista impozantnu karijeru igrajući u klubovima u našoj zemlji, a takođe i inostranstvu. Reč je naravno o Predragu Peđi Minutiću, koji nakon uspešne igračke karijere svoj život je nastavio u Beču, gde je i dalje ostao u sportu i gde se posvetio nekim drugim stvarima, takođe vezanim za košarku i za ono umeće koje je prikazivao dugo godina na terenima širom Srbije i širom naše zemlje. Peđo, drago nam je što posle dužeg vremenskog perioda imamo priliku da ponovo razgovaramo o tvojoj bogatoj karijeri i svim onim uspesima i rezultatima koji si ostvario za prethodnih 20 godina. Zdravo, Aco, hvala na pozivu. Uvek rado ću se odazvati tvom pozivu. Već dugo godina se znamo i nadam se će tako i ostati i dalje da nastavimo, da snimamo emisije i da se družimo i sada. Kada govorimo o tvojim samim početcima, još sada već davne, 98. 99. godine, započela je tvoja blistava karijera upisivanjem srednje škole u Kraljevu. Nekako je tada i krenuo tvoj razvojni put koji si kasnije dosegao do velikih visina. Pa eto, već prošlo dosta godina, taj sam neki početak i uvod u taj neki profesionalni sport je počeo baš tada. Proveo sam 4 godine u Kraljevu u Slogi, a posle toga sam se vratio ovde u Trstenik i počeli smo tu da gradimo neku priču, trsteničku priču vezanu za košarku i napravili smo jedan lep uspeh tada, ulazak u B ligu. Taj uspeh je i meni otvorio zapravo vrata ka daljoj karijeri, jer sa tim dobrim uspehom i pobedama zapazili su me druge ekipe. Tada sam odabrao Napredak iz Kruševca, iz Trstenika prelazim u Napredak iz Kruševca, gde sam ostao 2 godine. Bile su baš lepe 2 godine. Posle toga sam nastavio karijeru u Ukrajini. Proveo sam 2 godine u Ukrajini. Nakon toga se selim u Rumuniju, zatim u Radnički iz Kragovica, tada sa Mutom Nikolićem kada smo igrali ABA ligu. I nakon toga opet još jedna godina u Ukrajini u Himiku. Posle toga se selim u Austriju i evo već i dan danas, nakon skoro 10 godina sam tamo i nastavljam tu neku priču dalje tamo. Kada si pomenuo povratak iz Kraljeva u Trstenik, zaista su to bile jedne lepe godine za trsteničku košarku. Većina igrača iz Trstenika, zdrava atmosfera i ekipa koja je disala kao jedan. Da, svakako da su baš lepe uspomene. Sve momci i dečaci iz Trstenika, napravili smo baš uspeh koji se i dan danas pamti. Puna hala, svake nedelje uživanje igrati tu pred domaćim publikom i ja se nadam da će to opet da se ostvari taj uspeh, da bude puna hala, da se napravi neki uspeh, da ovi momci koji sada igraju tu da uživaju isto kao što smo mi tada uživali. Iako je tada prošlo punih 20 godina, rado se sećamo svih onih svetlih trenutaka i tvoje impozantne partije u dresu prve petoletke, gde si u toj sezoni prilikom ulaska u prvu B ligu bio ubedljivo najbolji strelac lige i svakako najbolji igrač lige. Da, baš skoro sam našao te neke utakmice iz tog perioda i baš sam se podsjetio tog vremena i mislim da je bila baš utakmica odlučujuća u Užicu protiv Slobode Užice, gde smo odigrali stvarno fenomenalno svi i da nam je to bila ta karta za ulazak u viši rang i kad god imam vremen ja volim to da pogledam i da vidim kako je to bilo i da se podsjetim tih lepih vremena. Kako iskustvo kasnije je bilo u Kruševačkom Napretku i 2 godine provedene u Lazarevom gradu? U Kruševcu tada oni su ušli u prvu ligu i cilj je bio da se ostane naravno u toj ligi, a međutim prve godine je bilo jako, jako teško i
baš u zadnjem ili predposlednjem kolu da smo imali tu odlučujuću utakmicu protiv OKK Beograda u Beogradu. Ko pobedi ostaje u ligi i odigrali smo tu odlično. Ja sam isto lepo odigrao, baš što je bilo iznenađenje za mnogi, ali ne i za mene i za ljude koji me znaju. Tom pobedom smo ostali u ligi, što je bio ogroman uspeh za Kruševački klub i za Napredak. Nakon te sezone su mi dodelili da budem i kapitan Napretka. U tom trenutku ja mislim da je bio to prvi strani igrač koji nije iz Kruševca da bude kapitan u Kruševcu, što je svakako bila velika čast za mene. Drugu sezonu smo isto odigrali još na boljem nivou, bili smo negde na sredini tabele Košarkaške lige Srbije i to je taj period u Kruševcu koji mi isto lepo u sećanju ostao i kojima je bila ta naredna neka odskočna daska za moju karijeru. Kako je iskustvo kasnije bilo prilikom prvog odlaska u Ukrajinu, prvi odlazak iz zemlje i uklapanje u jednu potpuno novu sredinu? Pa to je ono najteže što svaki sportista doživi, to je taj prelazak iz naše zemlje u inostranstvo, ali nikad ne zna šta, nema što iskustvo, šta može da te očekuje tamo i obično lige su jače, dosta stranaca. Mislim da ta prva godina je bila najteža u mojej karijeri, to je sve novo bilo za mene i to privikavanje. Veliki plus je bio što sam u ekipi imao dva naše igrača i trenera koji su bili Srbi, koji su im pomogli da to lakše prođe i lepo iskustvo koje mi je kasnije naravno pomoglo. Svaka naredna godina je bila lakše, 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 ali ta prva godina iz prelaska iz Napretka u Ukrajinu je bila baš onako teška. Nakon Ukrajine sledi odlazak u Rumuniju gde si takođe imao sjajne partije i gde si takođe bio lider ekipe i sa ekipom dosegao zaista odlične rezultate u toj sezoni. Da, te godine u Rumuniji sam igrao za ekipu Asosofta. Ta ekipa je dugogodišnji učesnik Evrokupa i šampion Rumunije i te godine smo isto takođe osvojili šampionat Rumunije. I jako dobro iskustvo, samim tim što uzao sam taj trofej prvi u karijeri i to je nešto za što treniraš, za što se boriš tokom cele karijere, da budeš prvi. Taj cilj sam ostvario i to mi je kasnije pomoglo, to iskustvo za taj neki dalji razvoj karijere. Nakon toga sledi povratak u našu zemlju, tačnije u Kragujevac, gde si u ekipi Radničkog imao zaista izvanredne partije i jedna kompaktna celina predvođena Miroslavom Utom Nikolićem sa klupe, gde je Kragujevac zaista živeo za košarku i gde si imao priliku da igraš sa kasnije reprezentativcima Srbije i sa Nikolom Kalinićem i sa Stefanom Markovićem i sa slovenačkim kasnije reprezentativcem Čapinom, ali svakako sa Utom Nikolićem je bilo zaista savršenstvo raditi i igrati te godine ABA ligu. Pa sigurno, to je jedno jako lepo iskustvo, pogotovo što je tada trener bio Muta, koji svakako pored tog nekog iskustva koje ima i znanja, uvek je imao nečim novim da te nadogradi. Lepo iskustvo, Kragujevac je tad živo za košarku, svaki vikend prepuna hala, 4-5 hiljada ljudi. Kada igraju u Zvezdi i Partizan, to je već i mnogo više. Puno reprezentativaca, puno budućih reprezentativaca, puno mladih igrača koji su kasnije isto ušli u taj neki reprezentativni program. To je bio jako jedan dobar projekat, nažalost nije se dugo održao, ali svakako jedno lepo iskustvo. I zaista je zadovoljstvo igrati ABA ligu protiv nekadašnjih rivala Partizana i Crvene zvezde u šampionatima Stare Jugoslavije i prilika da se i na tim, da kažemo, gostujućim terenima prikažeš na najbolji mogući način. Pa svakako, to su naši najveći klubovi.
Partizan i Zvezda je za svakog igrača motiv i kad igra protiv njih da se dokaže, a naravno i ovi što igraju u Partizanu, oni uvek da bi opstali na tom nivou moraju da igraju dobro, tako da svaka utakmica protiv te dve ekipe je bio novi izazov i ja se trudim uvek da odigram maksimalno dobro, to mi je u Kragovci uspevalo, malo i zbog dobre ekipe, malo i zbog Mute Nikolića koji je to sve dobro pripremao i lepa sećanja, pamtim dobre utakmice, pogotovo protiv Partizana gde sam uvek igrao dobro, pogotovo kasnije u play-offu gde sam imao baš dobre utakmice i koje mi je kasnije dosta pomoglo da u karijeri. U tom periodu svakako je bilo poziva iz naših najpriznatijih klubova i Partizana i Crvene zvezde, ali si se ipak odlučio za još jedan izlet u Ukrajinu posle toga. Pa usledio je poziv od isto našeg proslavljenog trenera Darka Rusa, koji je takođe bio trener, pomoćni trener reprezentacije Srbije. I taj poziv za Himik i sve to njegovo znanje, iskustvo i razgovor sa drugim saigračima koji su mi ga preporučili, ja sam prihvatio da odem u Himik i naravno nisam se pokajao jer je to stvarno i klub kao fantastična organizacija i Darkovo znanje koje mi je dodelio u tom jednogodišnjem radu u tom trenutku, kasnije sam imao saradnju još sa njim, ali njegovo znanje i karakter i ono sve što sam naučio od njega za tih godinu dana je stvarno ogromno, tako da sam jako zahvalan i njemu i klubu koji me pozvao, tako da lepo iskustvo. Posle drugog odlaska u Ukrajinu usledili su pozivi iz brojnih klubova kako iz naše zemlje, tako i van njenih granica, ali si ipak posle dosta razmišljanja odlučio da karijeru nastaviš u Austriji, a i da tu završiš sa aktivnim igranjem košarke, što se ispostavilo kao zaista jedan sjajan potez, jer si u Austriji ostvario sve svoje snove, sve svoje ciljeve, proglašen za najboljeg igrača Austrijske lige, najboljeg strelca i zaista pobrao brojne simpatije. Austrija, lepa zemlja za život i za sport. Evo već 9-10 godina sam tamo. Ostvario sam te dobre rezultate koji stoji za mene i u dalje toj budućoj karijeri dosta znače. Liga kao liga promenjiva svake godine. Uglavnom su 4 ekipe jako dobre, ove ostale ekipe su različite uvek. Ono što je dobro je ta neka sigurnost u igri, u celom društvu i lepa država za život, tako da je opredeljenje da živim tamo pun pogodak za sada i plan je da ostanem tamo isto da radim neki period. Koji trenuci su ostali urezani u sećanju kao najznačajniji koje si ostvario u austrijskom šampionatu? Pa sigurno ta nominacija za MVP-a lige, to je, mogu reći, neka kruna svakog igrača, da prvo svega titula u šampionatu, onda i to priznanje pojedinačno i mislim da je to ono što je najveći uspeh u tom, u Austriji mogu reći da imao svoj sam super kup i kup, ali svakako to priznanje je jako, jako dobro. U svojoj bogatoj karijeri sarađivao si sa vrhunskim trenerima poput Mute Nikolića i Darka Rusa koje smo pomenuli, a takođe i sa drugim značajnim trenerskim imenima kako u našoj zemlji, tako i u inostranstvu. I sada kada vratiš film unazad, ko je najviše zaslužan pored tvoje ogromne volje i želje i karaktera da ostvariš sjajne rezultate i ko ti je najviše pomogao da dođeš do uspešne karijere? Pa lepo si rekao, dosta tu trenera ima i svako na svoj način je
pomogao u toj nekoj, jer ako hoćeš da napreduješ, ti od svakog trenera možeš da uzmeš nešto najbolje i da se nadogradiš sa time. U početku tu sa našom legendom koji više nije živ, Šole Mitrović, on mi je dosta u tom periodu pomogao da ojačam fizički, što mi je glavni adut kasnije bilo kroz karijeru. Sa njim sam dosta radio i napredo. Od početka tu ima dosta njih, i Zoran Njošević, i Gogi Lazić, i kasnije po Kruševcu Rajko i Rejčević i Neca Spasović, ima dosta tu trenera, nekog kog sam zaboravio, Bojan Dekić, kod koga sam u suštini i krenuo to sve da radim još u osnovnoj školi, tako da od svakog sam uzimao ono što je najbolje i nadograđivao se i hvala im svima, mogu reći to. Da li si očekivao da ćeš kroz karijeru imati tako zapažene rezultate i takve uspehe koje si ostvario, i normalno da je vera u sebe najznačajnije i to samopouzdanje koje si sticao godinama i iskustvo koje si gradio iz utakmice u utakmicu? Pa svakako, ja mislim da svako dete kada krene da trenira neki sport želi da postigne nešto, neki veliki uspeh. Ono što mogu reći to je da, znaš, ne možeš da očekuješ nešto, možda se nadaš tome, ali nisi siguran to da će se ostvariti, ali moraš da veruješ sam u sebi, u svoj rad, pre svega u rad, i na kraju uspeh mora da dođe. Ako radiš jako i pametno, onda na kraju uspeh mora da dođe. Jesi li zadovoljan ostvarenim rezultatima u svojoj karijeri i da li ima nešto što je ostalo kao neki žal, a moglo je biti kroz prethodni vremenski period? Pa u suštini, kad sagledam sve, mogu reći da sam zadovoljan. I s obzirom da sam i jako kasno krenuo profesionalno da igram, to je u 22 godine jako kasno, danas već u 17-18 godine postaju profesionalci, ja sam jako kasno, tako da nemam čime da žalim, jako sam zadovoljan i ništa ne bi menjao. U kojoj zemlji je bio najteži period prilagođavanja, imajući u vidu da su različite zemlje, različiti karakteri ljudi, i Ukrajina i Rumunija i Austrija, i gde si nekako uspeo sebe najviše da pronađeš? Pa svaka zemlja na svoj način. Rekli smo prvo da mi je taj prvi period prelaska iz Srbije u Ukrajinu bio jako težak. Svakako ima i velika, duga putovanja, tada smo igrali i Euro Challenge neki sa Himikom, i dešavalo se da u sedam dana 3-4 zemlje promenim i 2-3 vremenske zone, dakle u tom periodu je to bilo teško. U Rumuniji smo bili pod konstantnim pritiskom da moraš da osvojiš prvenstvo, to je neki taj, u Austriji malo drugačije, nemaš taj pritisak, ali oni su kao nacija u suštini malo hladni, i što se tiče sporta, jako teško da im uneseš taj neki pobjednički duh, to jest da uđu u taj sistem, da vole da pobeđu. Njima stičeš utisak kod njih da im je sve jedno da li pobeđuju ili gube, ali mislim da mi je to teško bilo da ostvarim, a ostvario sam da dobiju taj pobednički duh, pogotovo kod mene u ekipi, tako da u suštini to je to, svaka zemlja svoje teškoće. Koliko se ulaže u košarku u ovim zemljama, imajući u vidu da znamo da je Srbija zemlja košarke, a da je Ukrajina u nekom prethodnom periodu zaista imala zapažene rezultate na evropskim i svjetskim prvenstvima i iznedrila zaista nekolicinu sjajnih košarkaša? Pa Ukrajina do početka ovog rata je bila jako interesantna zemlja za sportiste, pre svega zbog tog velikog ulaganja, i imali su uvek te 3-4 ekipe koje su imale velike budžete. Sećamo se one godine i Budivelnik igrao Euroligu protiv, ja mislim, Zvezde ili Partizana, u Euroligi, i uložio dosta u sport,
sad trenutna situacija nije baš dobra, ali očekujem da će to kad se sve ovo stiše i sve da bude ponovo na visokom nivou. Rumunija uvek, naravno, na dobrom nivou što se tiče toga. Austrija, svaki godin imaš 3-4 ekipe koje su jako dobre, ove ostale su promenjavane, svaki godin jedna od tih ekipa je dobra i tako se menja stalno, ali u suštini svi ulažu u taj neki sport, negde malo više, negde manje, ali to je to, uglavnom svi ulažu u decu, da pre svega žive zdravo, a iz toga uvek izađe neki dobar sportista, tako da je to neki plan dobar i za našu zemlju, mi to radimo svakako dobro, ali eto, to je to. Svakako za one naše sugrađani koji to ne znaju, svoj Trstenik nikad nisi zaboravio i dok si svoju aktivnu igračku karijeru gradio u zemljama van Srbije, aktivno si pomagao košarkaški klub Prva Petoletka i bio na usluzi kad god je to potrebno bilo, da li finansijski, da li savjetima i na bilo koji način i uvek svojim drugovima davao podstrek i vetar u leđe da ostvare dobre rezultate. Pa ono što mene rado je da tu uvek ima deci iz Trstenika i da njima uvek treba neka pomoć. Ja uvek sam im stavio na raspolaganju i oni svi to znaju da kad je nešto trebalo uvek su mogli dođu kod mene da pitaju, da traže savjet i tako će i ostati da su u decu. I dan danas imam dosta tih drugova koji su igrali sa mnom ili mlađih koji su igrali posle mene, s kojima sam u dobrim kontaktima i pomožemo s jedni drugima, oni meni, ja njima, svako iz svoje oblasti, tako da se nadam da će tako i ostati u budućnosti. U periodu dok si aktivno igrao u Austriji, odlučio si se da u svom gradu posvetiš ono nešto što je svakako za decu vrlo interesantno i jako primamljivo, a to je kamp koji si popularno nazvao MFF Factory i koji si 3 godine zaredom organizovao u našem gradu, gde je prodefilovalo mnogo vrhunskih stručnjaka iz zemlje i inostranstva i veliki broj dece, ne samo iz Trstenika, već i iz šireg regiona. I kad se vratim unazad, kako si zadovoljan svim tim stvarima koje su urađene u okviru kampa i svim onim detaljima koji su vezani za organizaciju samog kampa? Sigurno to je i bio neki plan da se deci omogući da vide i da treniraju na drugi način. Rad ovde u klubu je jako dobar, ali uvek ono što sam i pričao kroz moju karijeru je dobro da uvek i od drugih trenera vidiš nešto što je dobro, tako da je to bio cilj da deca nauče, pogotovo naša trstenička deca, da nauče nešto novo od drugih trenera i u tom nekom planu i programu kampa je uvek bilo da svaki godinu dođu i drugi trener i drugi treneri i to smo ostvarili svake godine. Imali smo pauzu za vreme COVID-a, nismo trenirali ni radili, ali smo posle COVID-a nastavili sa kampom. Mislim da ono najbitnije što je da su deca bila zadovoljna posle svakog kampa i da je svaki kamp naredni bio bolji i bolji. Ono što raduje je da deca vole sport i da vole košarku u Trsteniku i da samo treba da im se posvetimo i da ih uputimo na pravi, da im damo pravac kako, šta i gde i bit će tu još dobrih sportista iz Trstenika. Kada se podsjetimo, puno eminentnih imena si dovodio u naš grad koji su bili i promoteri kampa, a i treneri koji su radili sa decom. Pa da, ili su dolazili lično ovdje ili su slali te video poruke, tu neko najzvučnije ime u tom trenutku bio Artjom Pustovoj koji igrao za Barcelonu. To je moj bivši saigrač iz Ukrajine i ukrajinski reprezentativac. Imali smo, ne znam, video poruke od Nikole Kalinića, našeg reprezentativca. Dolazio profesor Zoran iz fakulteta iz Novog Sada, koji je tu radio isto sa decom, 2 godine je bio, da.
I to je ono što decu privlači da treniraju, taj neki kontakt sa tim poznatim ličnostima i sama priča sa takvim igračima i deljenje njihovog iskustva, kako su oni počinjali, kakav je njihov trening bio u tom periodu i kasnije u razvoju. Ja mislim da dosta to pomaže deci da se opredele kasnije da treniraju i da imaju taj pravi pravac za napredak. Da li je u planu da se kamp nastavi narednih godina u Trsteniku? Pa svakako, kamp će živeti. Sad vidjet ćemo tačan plan i program i sve. Uglavnom u planu je da to i dalje živi. Nakon završetka karijere odlučio si se da sa porodicom svoj život nastaviš u Austriji. Koliko je samoj porodici bilo teško naviknuti se na novu zemlju, na nov mentalitet življenja i nekako svakodnevnih obaveza kojih danas ima jako puno? A to je ono najteže u profesionalnom sportu, kada stigne porodica i sva ta putovanja iz zemlje u zemlju je uvek teško, pre svega za decu, jer menjaju se jezici, menjaju se drugarstva, zemlje, gradovi i sve kulture. I sam taj cilj je bio da sa porodicom ostanem u Austriji baš iz tog razloga, da se porodica stabilizuje, da ostanu u jednom mestu, da deca krenu u školu, i sve smo to ostvarili i mislim da je to bio pametan potez, pre svega zbog porodice, onda i zbog mene u karijeri, jer porodice i karijere idu jedno sa drugim. Kako su se oni privikli na novi život u Austriji? Pa dobro, imam dve ćerke, Emilija je 8 godina, Ana 3,5, Emilija već je u trećem razredu u Austriji, a Ana je sad u njihovom vrtiću, sledeće godine treba da krenu u školu, tako da to privikavanje je išlo postepeno, ali dobro, i sad sve je okej. Ono što malo ko od naših sugrađana zna, to je da si trenutno selektor ženske košarkaške reprezentacije Austrije u basketu 3x3, iako je taj sport u Austriji još uvek u povoju, za razliku od naše zemlje, gde su zaista bez premca naši momci kako u Evropi, tako i u svetu. I kako izgleda sama organizacija basketa u Austriji, sav taj rad sa njihovom reprezentacijom? Pa samo razvijenje tog 3x3 programa i tog sporta je jako ubrzano, tako i u Austriji. I evo za već za 2-3 godine, samim dolaskom našeg Stefana Stojačića, koji je bio najbolji igrač na svetu u jednom trenutku i reprezentativac Srbije, došao da bude selektor Austrije, i on je to sve pripremio kako treba i napravio taj neki sistem. I te prve godine kad je došao, oni su napravili ogroman rezultat sa reprezentacijom, su napravili odličan rezultat na evropskom prvenstvu, ali sa ekipom Vijena, koji je igrao taj svetski tur, na kraju su završili drugi na svetu, što je bio ogroman rezultat, i samim tim i pogurala je taj ceo Košarkaški savez Austrije da više ulažu u to, i u ovom trenutku su na jako visokom nivou u svetu. Ja sam u tome već 5-6 meseci i svakako sam video koliko to u stvari brzo i koliko se jako razvija. Organizacija svetskog prvenstva u Beču je bila pre 3 meseca, gde je Srbija u muškoj konkurenciji osvojila svetsko prvenstvo. U ženskoj su osvojile Amerikanke, a samim tim ja sam trenirao i dalje treniram žensku ekipu Austrije, gde smo i mi napravili jedan ogroman rezultat
u grupi gde smo imali Francusku koja je u tom trenutku bila svetski i evropski prvak, Španiju koja je bila druga u Evropi, Holandiju treću u Evropi i Brazil koji je bio prvak Južne Amerike, gde nam niko nije ni davao šanse da osvojimo bar jedan bod. Mi smo završili prvi u grupi, pobedili smo i Francusku i Holandiju i Brazil, izgubili smo od Španije i našli smo se direktno u četvrtfinalu, gde nas je sačekala Amerika koja je stvarno jaka u tom trenutku bila za nas, međutim pružili smo odličan otpor, izgubili 21-19 i na kraju završili kao šesti, što je ogroman uspeh za austrijski sport i to je dalo dodatni taj neki motiv za ljudi iz Saveza da još više guraju taj sport, tako da će u budućnosti biti još više uspeha u tome i to je neki novi početak za mene, iako sam i sam počeo sa tim sportom ovde kod nas u Trsteniku, u tvojoj organizaciji još pre 20-ak i više godina. Čak ima jedna anegdota sad sa svetskog prvenstva gde smo između utakmica, sledila je utakmica Srbije i čekajući ispred prišao mi je Majstorović i pitao je li me se sećaš, ja sam rekao poznam ko si, ali ne mogu baš da se setim odakle i šta, pa kaže igrali smo jedan proti drugu, ne mogu se setim, kaže igrali smo na jednom turniru u Svilajncu i onda mi on malo te ne sve i objasni kad šta i onda mi se setili, ja sam tad igrao malo to i on setio se eto toga, to je neka anegdota s njim i onda smo se kasnije smijeli, čak smo našli taj dres koji smo tad nosili na tom takmičenju i mislim da je to neka budućnost, trenutna moja budućnost u tom nekom 3x3. Svidilo mi se sve kako to izgleda i u toj nekoj saradnji sa našim reprezentativcima i sa trenerom ovim Žderom, mislim da će to biti neka lepa priča i za Austriju i za mene i za neku tu budućnost. Poštovani gledalci, imali ste priliku da pratite još jedno izdanje emisije Trsteničani u zemlji i svetu, gde smo razgovarali sa našim zaista poznatim košarkašem Predragom Peđom Miletićem, koji je eto ostvario svoju zaista izvanrednu karijeru, kako u našoj zemlji, tako i inostranstvu, i koji se eto danas aktivno posvetio radu u košarci. Prijatno i svako dobro i budite dalje uz naš program.